kako da objasniš deci da se žena i žena, da su par i da su muškarac i muškarac par. Pa vole se. Kako ja da znam zašto beo voz staje u Ovči, a ne staje u Pančevu? Pričamo o nasilju u porodici i nasilju u medijima. Jako je bitno reći da je nasilje nad ženama u medijima užasno izraženo. I kaže mi, ja neću sudam, ja hoću da završim školu i da upiše višu pedagošku u Vršcu, više vaspitačku. Milice, sam ja previše pozitivna, ja ne znam, meni kažu da živim među oblacima, ali ja ne želim da se spustim sa tih oblaka. Zdravo, ja sam Milica, a ovo je podcast Božanstvena komedija. Podcast koji preispituje stereotipe i tabu teme u društvu, a uz veliku podršku kompanije Visa, čiji projekat She's Next ima za cilj da edukuje, osnaži i inspiriše žene preduzetnice. Više o tome pogledajte na sajtu kompanije Visa, rs.visa.com, a mi danas biramo da preispitamo jedan baš težak stereotip i nešto što je zaista rana našeg društva. Govorit ćemo danas o diskriminaciji, o nasilju, o predrasudama, a moja današnja gošća i savršena sagovornica za ovu temu jeste operska diva, solistkinja Narodnog pozorišta u Novom Sadu, profesorka solo pevanja i narodna poslanica. Pa uprkos svemu ovome što sam navela, kada zapišti alarm u prodavnici, obezbeđenje od 10 prisutnih ljudi vuče za rukav baš moju gošću. Zašto? Zato što ima tamniju kožu. Moja današnja gošća je Nataša Tasić-Knežević. Nataša, hvala ti što si došla u ovaj moj podcast. Ovo što sam ispričala u najavi nije neka metafora za diskriminaciju, to je nešto što si ti stvarno doživela na svojoj koži. Pa nisam doživjela samo ja, doživljavaju svi pripadnici, da kažem, romske nacionalne manjine, ali isto tako i oni koji imaju tamniju put. Na njih gledaju malo sa nekim podozrenjem i sa nekom vrstom nepoverenja pre svega, zato što misle da će odmah nešto loše da urade, a u principu da li mi imamo tamniju put ili ne i da li smo mi dobri ili loši ljudi zbog te tamnije puti, to uopšte nije poenta. Poenta je čovjek da možda bude i zelen i narandžast ako hoće, ali ako je on dobar čovjek, on će biti dobar čovjek. On možda bude beo, a ako nije dobar čovjek, on neće biti dobar čovjek. Bio je u medijima istraživanje Univerziteta u Harvardu. Istraživanje je sprovedeno između 2015. i 2018. godine i trebalo je da ispita koliko su ljudi rasisti, koliko imaju negativan stav prema Afroamerikancima. I prema tom istraživanju mi Srbi smo ispali neverovatno tolerantni. Mi smo ispali najtolerantniji narod u Evropi, a zapravo niko od medija koji su to preneli se nije bavio suštinom testa. Test je dakle se bazirao na tome šta ljudi koji su ispitanici, koji su bili bele kože, misle o Afroamerikancima. Ali da je test bio postavljen drugačije, da smo, na primjer, imali pitanje šta mislite o Romima, ja mislim da bi rezultati bili baš drastično različiti. Bili bi drastično različiti, nažalost, zato što ti stereotipi i da kažem te neke, usađeni ti neki načini razmišljanja su i dan danas prisutni. I to je meni prosto neverovatno. Mi živimo u svetu digitalizacije, ovo je 21. vek, gde nam je, da kažemo, na svim platformama sve dostupno, gde možemo jedni druge da upoznamo bolje i mi, pored svega toga, znači to je apsurd nad apsurdima, dozvoljavamo da stavimo zid ispred nekoga. Mislim, ko može, na kraju krajeva, da... Ja stvarno verujem u Boga, a mislim, ljudi veruju u kosmos, u neku energiju koja kruži. Pa da su svi ljudi
na svetu zamišljeni kao beli, svi bi bili beli, da su svi zamišljeni kao crni, svi bi bili crni, ali mi smo takvi kakvi smo i ovaj svet činimo svi zajedno lepim mestom za život. Da, baš zato što smo tako različiti. Pa naravno. Bilo bi baš dosadno da smo svi isti. Mislim da je važno da pričamo o ovim stvarima, jer nismo često ni svesni koliko svojim ponašanjem ili govorom diskriminišemo nekoga. Ja to osjećam kao žena u Srbiji i tek kada neke rečenice okreneš pa staviš umesto muški, ženski rod, shvatiš da su predrasude. Primjera radi, nikad nisam doživjela da me muško vozi. Znaš, to je kao kad izgovoriš, nikad nisam doživeo da me žensko vozi, jako je slatko je, kao zato što žensko šta nije u stanju da vozi. Znaš, te kada okreneš shvatiš koliko su stereotipi, a mi odrastamo svi s potpuno nesvesnim stereotipama o Romima, mi pričamo stalno viceve, u tim vicevima oni kradu, lažu, ne znam šta sve ne rade. Mi smo potpuno nesvesni da nam je to usađeno u podsvest i nekada ni ne razumemo zašto imamo odbojno, zašto čovjek iz obezbeđenja, on je reagovao instinktivno, on je samo prvu osobu uhvatio da vidi ko tu nešto krade, zašto pišti alarm. Nije razmišljao, vidi ova žena možda ipak je, ne znam, nešto drugo, ima posao, nije došla da krade. Duboko su nam usađene te stvari. Jel to može uopšte da se promeni u ovoj našoj generaciji? Da li ćemo ti i ja to da doživimo? Pa mi gajimo našu decu na sasvim jedan normalan način, pa će naša deca postati drugačija od svih nas, a tek njihova deca isto. Hoću ja kažem da sve kreće od nas samih. Jer ako mi krenemo da vodimo, ne da nas vode, nego da mi vodimo naš život onako kako je ispravno i pošteno, a to znači da ne povređujemo nekog drugog, da ne činimo neke ružne stvari, onda ćemo i mi na taj način vaspitavati našu decu. A onda će naša deca vaspitavati svoju decu i na taj način mi smo pokrenuli jedan točak koji nema šanse da se zaustavi. Nadam se da si u pravu. Ne, svakako neće se zaustaviti. Meni je žao samo što se brže ne okreće. Što ja neću možda da doživim tu neku eru vodolije. Nemoj da to kažeš 2 puta, možda. Možda budem živjela 120 godina. A možda se stvarno ubrza, da. Ubrzat će se, pa da, mi živimo u vremenu, ja kažem, digitalizacije i informacije koje su danas dostupne svima. I bila je jedna rečenica koju je, to ja sad stalno moram da kažem, gospodin Kesić rekao u svojoj emisiji, kako da objasniš deci da se žena i žena, da su par i da su muškarac i muškarac par. Pa vole se. Apsolutno, da. Znači, najjednostavnije, vole se. Da, tako je jednostavno, zapravo nikad nisam razmišljala o tome koliko je jednostavno. Samo se vole. A kaži mi, pričamo o stvarima koje su sa tebe i formalno, sad su ti i formalno posao. Dakle, za to da si ti uopšte na listi da se kandiduješ da postaneš poslanica, sam ja čula od jedne naše zajedničke poznanice i to mi je plasirano u formi, eto vidiš sad će Nataša tu da se nešto koristi jer Romkinja žena pa će tu da se ispuni neka kvota sigurno u skupštini. Iskreno, ja sam te znala pre toga kao profesorku solo pevanja i onako sam krenula vatreno da te branim jer mi nije palo na pamet da ti je to motiv. Prvo, nije logično da ti bude motiv jer si ti neko ko je već ostvaren, solistkinja Narodnog pozorišta, nastupala si na baš velikim svetskim scenama i bila sam sigurna da ti je motiv bio da ti utičeš da se za nekog drugog nešto poboljša. Jer ti bi mogla da budeš ko samodovoljna, žena koja je ostvarena, ali ti uprkos tome godinama si glas nekih ljudi koji su diskriminisani, ne nužno romske manjine, bukvalno svake manjine. To jeste istina. Ja hoću da kažem jednu stvar, mnogi su krenuli sa tom pričom, počevši od da sam se i prodala za neke pare, mislim, to su gluposti. Hoću da kažem da sam ja u ovo zaista, kako sam mi rekla novinarima taj dan, ušla časno i pošteno, jer sam htela da učinim nešto za dobrobit Srbije. I ja zaista verujem u to. I koliko god kamenje da pada sa neba, znači ja ne znam šta da se desi, ja verujem u dobrobit Srbije. Ja sam ostvarena i kao supruga, i kao majka, i kao profesionalac.
godinama sam aktivista, znači godinama se bavim aktivizmom i pomažem pre svega i devojčicama i ženama i manjinama, jer radila sam dosta i sa decom ometenom u razvoju. Hoću da kažem da sam u ovo sve ušla iz jednog prostog razloga, to je razlog jer ja volim Srbiju. Ja želim da mi postanemo društvo jednakih šansi, da svako dete, bilo da dolazi iz Pambukovice, iz Beograda, Novog Sada, Kisače ili Subotice, ima ista prava zakonom predviđena koja može da ostvari da bi jednog dana bilo ili bio ispunjen kao čovek ili žena u svom polju, profesionalnom, emotivnom, kom god. Meni je stvarno nebitno, ja zaista ne delim ljude. I to isto moram da kažem, mene niko nije zvao zato što sam ja Romkinja, već su me pozvali zato što sam se ja ostvarila u svom polju. Jasno. Kažem, meni je jasno, ali mislim da je baš važno to da kažemo, jer su ljudi skloni tako da odbace nečije zalaganje i višegodišnji rad samo zbog nečeg što se ne uklapa u to njihovo trenutno mišljenje. Mene nekad pitaju da li ću se nekad baviti politikom i moj odgovor je uvek ja to ne bih podnela. Zato što I to mi je bilo čudesno kad si pristala, kad si ušla u to, potpuno svesna da je to možda način da nekom obezbediš manju diskriminaciju i bolje sutra, ali ti si sad došla s terapije. Znači, to je ono čega se ja pribojavam. Ja nemam nekakav patriotizam u klasičnom smislu te reči. Ja mislim da je moja forma patriotizma to što radim ovde, imam firmu u Srbiji, plaćam poreze i tu odgajam decu i prosto tu živim. To je najviša forma patriotizma koju neko može da ima. Plus ovo što ti radiš, a to je da vaspitavamo decu tako da menjamo društvo na sve načine koje mi kao pojedinci možemo. Ali to baš košta nekad. Znaš, nas koji smo hipersenzitivni, tebe koja si umetnica i samim tim nisi neko ko je od kamena i ko ima đon umesto obraza, tebe to emotivno košta. Kažem, ti si mi na ovaj podcast došla bukvalno s terapije. Ja sam juče bila na Zvezdari, imala sam jedan zdravstveni problem, ali hoću ja kažem da bez obzira na to, ja nema šanse da stane. Zdravstveni problem je došao kao posledica stresa, nisi to dovoljno jasno rekla. Da, kao posledica stresa. Zato što prvo sam dobijala preteće poruke, pa sam onda imala eksere u kolima, u točkovima, pa su mi onda, ne znam ni ja, govorili da se ne bavim dovoljno određenim pitanjima o kojima ja zaista stvarno ne znam ništa. Pa kako ja da znam zašto Beovoz staje u Ovči, a ne staje u Pančevu? Pa ne bavim se prugama, čoveče Bože. Znači, bavim se svojim poslom, znači, hoću da pomognem zajednici i hoću da pomognem zajednici, mislim, na sve nas ovde, ja stvarno ne delim ljude uopšte, znači, našoj zajednici, Srbiji, ljudima koji žive tu i našim umetnicima, oni uopšte ne shvataju koliko su naši umetnici u zapećku. Evo, ja mogu da kažem, pitaj me zašto baletski umetnici i zašto hoćeš baletskim umetnicima da pomogneš. Pa iz prostog razloga. Baletskim umetnicima stradaju svi organi, maltene, i njihovo telo. Zato što je balet težak posao. To nije sad se pojavim u onoj lepoj haljini i onda sam ja labo. Ne, ti radiš kao crnac i to ima vek trajanja. Naše telo ima vek trajanja, pogotovo umetnosti u toj vrsti umetnosti. Što znači, postoji beneficirani radni staž, ali odlazak u penziju nije na neki način regulisan. Ali beneficirani radni staž realno nije... Kad je ta penzija? Sa 65 godina. A ako si baletski igrač? To je sa nekih 50-ak, ja mislim. Pa da, i evo sad kad se okrenemo, katastrofa. Koliko ljudi od 50 godina ili od 45 su stvarno u stanju da izvode baletske figure. Prosto, i ta penzija nije realno bi trebalo da dođe mnogo ranije. Mnogo ranije, ali problem jeste sa mlađom ekipom koja dolazi. To su deca mladi, u stvari od 17-18 godine, koji ne mogu da budu zaposleni, nemaju ugovore, normalne ugovore, već
da kažem, zato što im zauzimaju mesta na kolege koje fizički nisu u mogućnosti više da igraju. Zaista nemoguće da više da igraju i onda oni preko leta idu i beru maline ili rade neke poslove koji su katastrofa, a pritom su se školovali za to. Druga stvar, mi nemamo baletske pedagoge. To je nešto što bi trebalo da se otvori iz jednog prostog razloga. Sad ovo govorim zašto. Zašto me pitaju zašto? Pa evo zašto. Ko repetitor u baletskoj školi ima višu platu nego profesor baleta u toj baletskoj školi. Zato što mi nemamo baletske pedagoge, a on kada predaje balet, plata mu je kao nekoga koji je završio srednju školu. Tako da on, znači, potpuno diskriminisana, da kažemo, jedna kategorija. A gde su tu muzički umetnici, likovni umetnici? Znači, ja ne mogu da razmišljam o vozu, zato što se ja ne razumem u železnicu, zaista se ne razumem u železnicu, ili ne znam ja u neki ekološki ekstremno veliki problem, ali se razumem u ono što je moj posao. I u okviru mog posla, to je kultura i obrazovanje, želim da pomognem jednoj zajednici. A ta jedna zajednica, kada ih se pomogne, ona će učiniti duplo za cijelu Srbiju. To je stvar. Ne gledati stvari na godinu, 2 dana, nego gledati na 5 ili na 10 godina. Šta može za 5 godina i šta može za 10 godina da se desi. Pozitivno. Da, zato sam te i pitala na početku da li ćemo mi da doživimo, ali realno, znaš, kad se osvrnem pre 10 godina, recimo, ne bismo ovako otvoreno govorile o mnogim stvarima. Jedna od tih stvari o kojima apsolutno ne bismo govorile je nasilje u porodici. To je nešto što se poslednjih tek godina, možda čak i poslednjih meseci tek pojavljuje kao tema. I teška je baš tema, a ti si neko ko je, nažalost, to i iskusio u svojoj primarnoj porodici, imala tu neku neverovatnu sreću da uspeš da to prevaziđeš i danas si između ostalog i borkinja protiv nasilja u porodici. Upravo tako. Hoću kažem jednu stvar. Kada pričamo o nasilju u porodici i nasilju u medijima, jako je bitno reći da je nasilje nad ženama u medijima užasno izraženo. Pogotovo kada se desi neki senzacionalistički događaj i onda svi mediji krenu da pričaju o tome. Mi imamo slučaj male Monike, pa imamo slučaj ovog deteta jadnog što je otac udavio. Pa onda mediji krenu da se bave tom porodicom. Pustite porodicu da oplače svoje žrtve. Pustite ih da se smire, da nađu smirenje u sebi. Da shvate koliki su veliki bol pretrpeli. Ne samo žrtva, ne trpi samo žrtva to nasilje. Trpi cijela porodica i cijela okolina. Jer to dete Monika, ona je trebala da se vrati u osnovnu školu među svoje vršnjake, koji su znali svaki detalj iz medija šta je njoj radio, taj je neko koga ja zaista ne želim da spominjem te zle ljude. A hoću kažem, nasilje u porodici i nasilje nad ženama u medijima je nešto o čemu smo mi do sada nekako i ćutali, prećutkivali. To je kao kad žena vozi koleno, je plavuša žena 100% nešto. Pritom, zatvarajući oči sve te godine, došlo je do kulminacije da je nama femicid strašan. I mi ako sada ne otvorimo oči i ne krenemo sada da pričamo o tome, naši zakoni su stvarno odlični. Zaista imamo dobre zakone. Problem je primjena tih zakona. I način na koji osnažiti žene da javno pričaju o tome i da znaju da mogu da napuste nasilnika bez obzira na tu činjenicu šta će ko da im kaže. Šta te briga, šta će ko da ti kaže. Jel te tučete, jel ti tuče decu, tuče ti decu. Ideš. Ali ako odeš, onda država mora da im obezbedi adekvatan smeštaj i adekvatnu pomoć. Ne samo finansijsku, već i psihološku,
da oni mogu da se osete sigurnim, da mogu da izgrade svoj život iz početka. Slažem se potpuno s tobom i to je takođe važno da se generalno svi edukujemo o tome, jer ne dođe nasilje odjednom, nego se dešava duže vreme, a kad se živi u zgradi ti čuješ šta rade komšije i samo onda pojačaš muziku ili okreneš glavu. Dakle, moramo da budemo svi edukovani i da budemo svesni da ako prijavimo nasilje kod komšija u porodici, da to je jedina stvar koju možemo i moramo da uradimo. Ja pretpostavljam se ljudi plaše, pa kažu pa ćuti, sutra treba i mene da prebije. Psihološki profil... Da, upravo, psihološki profil nasilnika i jeste takav da ne ide u naokolo i bije, nego upravo bije u svojoj porodici i u krajnjoj liniji možete anonimno da prijavite i to je prosto nešto što, ako verujete u raj i pakao, ako ne prijavite nasilje u porodici... Bravo u pakao! Ne, pa patrijarh isto rekao sada, znači vezano baš za nasilje u porodici, on je napravio klip koji je išao, da je njemu neverovatno da muškarac diže ruku na decu i na ženu. I to zaista jeste. Ja to moram da kažem, to je meni fascinantna stvar vezana za naše muškarce koji se kunu u Boga i u sve, znači najpatrijarhalniji. Ima jedna scena iz Evanđelja koja kaže muž jeste glava porodici, ali žena je vrat. I luda glava slomi vrat. Znači, nemojte da budete lude glave. Možete vi da budete patrijarhalni do neba, ali čuvajte i volite svoju porodicu. I to je onda patrijarhalizam. To je onda, da kažemo, ljubav prava. Kada ti voliš i čuvaš svoju porodicu, bez obzira na sve. To je tako jedan model možda koji učimo generacijama, da je okej da muškarac bude nasilan. Pričali smo u nekim prethodnim epizodama o tome kako dečake učimo od malena da ne smeju da plaču, to je za devojčice. I onda oni zapravo ne umeju da kanališu osjećanja i neki od tih muškaraca bukvalno ih kanališu kroz nasilje, zato što ne znaju šta drugo sa tim da rade. Možemo da menjamo taj model. Mislim da treba da, kad pričamo o osnaživanju žena, jako je važno, podjednako važno da edukujemo dečake i muškarce. Jednom bez drugog prosto ne ide. Ne ide. Pa možda bi mogli da se napravi kroz, ne znam nijak, kroz neki paket obrazovanja. Sad, evo, ministar Ružić je, on možda može to da pokrene. Pa kaži mu. Pa kreći ću mu. Ne, baš će da predložim, ja nisam u odboru za obrazovanje, ali ću pitati da li postoji mogućnost da se napravi neke edukativne radionice gde će se raditi baš sa decom malog uzrasta. Tako je. Znači krenuti od 1. do 8. razreda, jer se tad formiraju ličnosti, gde će im se govoriti da nije lepo udariti drugaricu, da nije lepo udariti kada tata tuče mamu, da nije lepo videti nekoga, dečak da udari dečaka. Znači, raditi na sprečavanju nasilja od, da kažemo, najranijeg doba. Onda to možemo za 8 godina. Evo sad, na primjer, ako neko ima sad 8 godina, on će za 8 godina imati 16 godina, on će već biti formirana ličnost. Tako je, već imati neku devojku, momka. Tako je. I znači da neće moći da tek tako udari nekog i da to ne valja. I eto, ja o tome pričam. Kad pričam o tome, ja pričam kvartalno. Jasno mi je. Da, ali ti si imala, znaš kako kažu obično za Rome koji uspeju da se školuju, da su oni zapravo imali tu neku podršku od mame i tate i da je to ključno da bi neko prošao tu barijeru i te predrasude. Ti nisi baš imala 100% podršku, što više imala si baš nekako dosta teško detinjstvo, a ipak si uspela da ne postaneš neka tamo malo obrazovana žena, nego da postaneš čoveče operska diva. Pa jeste, mi smo imali užasno teško detinjstvo, pogotovo sa ocem koji nam nije dao da primjer da jedemo. Mama nas upiše na institut za strane jezike i tu dobijemo stipendiju instituta za strane jezike i on se iznervira i nedelju dana mi ne jedemo ništa. A hoću da kažem da živ čovjek izdrži sve, ali poenta je da ostanemo čisti, iskreni. I zato ja ne mogu da shvatim da neko misli da mene može da nečim, ne znam ja šta kupi. Ne može da me kupi ni sa čim.
Ali kako to preživiš? Znači, kako kao devojčica kažeš sebi, rođeni otac mi ne da jedem nedelju dana, a ti ipak to nekako prevaziđeš. I ideš u školu. I ideš u školu, da. Ne odustaneš od toga. Nema odustajanja. Pa nema. Gde nađeš tu snagu? Kako se motivišeš? Da, pomenula si veru, pomenula si i patrijarha i meni je interesantno da si ti njega davno upoznala još pre nego što je bio patrijarh i da te on u stvari na neki način i osnažio. On je nas 3, mi smo išli kod njega i sa mamom, dok je bio iguman manastira Kovilj. I mnogo nam je pomogao svojim savjetima. I gurao nas je napred. Nije davao jednostavno da odustanemo. A druga stvar, on ima veliku empatiju prema romskoj zajednici. Zato što on sam zna kroz šta sve romska zajednica prolazi. I jednostavno, ja mislim da je on osetio tu potrebu. U stvari, njemu je, ja mislim, Bog... svima nama je Bog šalje određene ljude na put sa određenim razlogom. Zato je on i poslat Srbiji kao patrijarh. Zato što... Ja mislim da on može da ujedini mnoge ljude, iskrena da budem, jer on ima tu viziju da ne deli. I on je nama stvarno pomogao, nije nam davao da odustanemo. I nije nam davao da... I nije dao mami da trpi to nasilje više. Rekao je da je vreme da se stane sa tim i da se okrene drugi list. I mi smo otišli. Da, i to ste... Verovatno je to najbolja stvar u životu koju ste radile. I ti si znala da ti je obrazovanje put, ali nisi od uvek znala da si ti u stvari za opersku divu. Ti si upisala saobraćajni fakultet. Jeste, ja sam upisala saobraćajni fakultet i u to vreme mi smo imale, bile su tu, nas 3 smo bile sa mamom i bile smo i podstanari i morale smo da radimo i sve. I ja sam upisala u međuvremenu i akademiju paralelno. Završila sam nižu muzičku i Stanković i srednju i onda srednju sam upisala, ali posle, kako kažem, 2 godine može da se upiše akademija kada se ispoložuje svi ti neki diferencijalni ispiti. U svakom slučaju ispolagala sam te diferencijalne ispite i upisala sam akademiju. I bilo mi je jako teško da radim i da studiram 2 fakulteta. Tad sam već bila, mislim, na 3. na 4. godini saobraćajnog, ne sjećam se više. I onda sam htjela da ostavim akademiju. I patrijarh mi nije dao da ostavim. A da, on voli muziku i muzičare. Da. I tada sam mu rekla, ja ne mogu to, oče Porfirije, to je meni teško. Pa kako ću da izdržim, pa treba da se studira, pa treba... Kaže, ti nemaš blagoslov da ostaviš akademiju. I onda sam ostavila saobraćajni. Tu je dao blagoslov, je? To je dao blagoslov. Neki put mi je žao što ga stvarno nisam završila, ali neki put žao mi je zato što, mislim, volela sam to, ali mi nije žao jer sam u srednjoj tehničkoj školi Petra Dapšina na vazduhoplovstvu upoznala fantastične ljude, fantastične profesore, drugare, prijatelje. To neko vreme je bilo jedno od najlepši period možda mog života je bilo taj kada sam upisala srednju tehničku školu Petar Dapšin i upoznala sve te, da kažem, moje drugare. I s njima sam i upisala kasnije saobraćajni, a hoću da kažem, život eto jednostavno me odveo na neku drugu stranu. I sad, posle te akademije, to je neki kao normalan put svake osobe koja završi solo pevanje na akademiji, kreću neki tvoji angažmani. Kad si prvi put osetila da ti u stvari jesi operska diva? Pa ja to nikad nisam osetila. Zato što meni su operske dive one koje se voze, ne znam ja, automobilima, pa onda tako se nešto. A ja uđem u autobus i onda sednem i onda me prepoznaju ljudi i onda kreću da pričaju sa mnom. I onda se tako, pogotovo sad kad sam poslanica, Pa ti si čoveče ovo što delimo po mrežama, kao vidite švedski poslanici idu javnim prevozom, znači i naši idu, nisam to znala. Naši idu, imamo sve, znači Beovoz, Soko, gradski prevoz, tramvaj, trolejbus, sve, svi mogući, znači a najbolje mi je, na primjer, kad uđem, pošto ja stanujem u Krnjači, onda uđem u 43-ku
I sad, kako uđemo u 43 ili 95, bilo koji taj koji ide ka centru, prvo ovako stano pa me gledaju malo, kaže, izvinite, jeste, a možemo mi da sebe omašamo? Ja, znate, imamo taj problem. Ja rekao, stvarno, pa sad ne mogu na sve probleme da im, ali za neke stvari znam da im pomognem. Znam kome da se obrate, znači kad je nešto vezano za socijalu, to je centar za socijalni rad, imaju nemanjena za penzije, imaju sad za obrazovanje, napiše se ti, kako se zove, dopis ministarstvu prosvete vezano za neke stipendije, kad idu stipendije u pitanju za zapošljavanje, tu stvarno ne mogu da pomognem. Da, ali to je kao, ja sam upravnica stambene zajednice, onda mene tako zovu kad ne radi vodokotlić nekome ili tako nešto, onda ja kažem, evo, zovite vodoinstalatera. Neverovatno koliko ljudima potrebno tako da ih zbrine neko, da im kaže samo šta treba da uradi. Pa to, samo da im kaže neko šta treba da urade, gde treba da idu i to je super. I onda stvarno ja verujem da se snađe. Meni je jedno od najvažnijih pitanja nama sa leve strane obale, zašto nemamo most? Znači, pa vidi, Nataša završi taj neki most. Taj most nam je sada najveći problem. Mislim, Pančevac jeste problem kad stane, to je stao ceo grad. Znači, to je do Zelenog venca je kolona, zato što stane Pančevac, znači stane tunel, stane 29 i pa znači, kao da. Znači, nama fali most, ali ne mogu ja da završim most. Znači. Kako ne vidi sa ovim drugarima sa saobraćajnom? Pa to, molim vas, napravite nam neki most. Da. Pa tako ljudi zamišljaju taj poslanički angažman, valjda. Most nam je, u stvari imamo nekoliko prioriteta. Srednja škola, pored poljoprivredne, još jedna škola da nam se završi. Jo, Milice, znači. Pa ja nemam reči, stvarno treba ići autobusom. Ja idem autobusom, čega se ja nagledam i naslušam, znači, to stvarno mi je čudesno. Onda, sad kad je bilo leto i sad kada su uključe klimu, pa onda sa jedne strane onako kaplje klima i sad ja sedim ovde kaplje klima, znači na sedištu do prozora kaplje klima, ja sam na sedištu koje nije do prozora i preko mene sedi gospođa, kaže, eto da vam kažem nešto, vi ste sad na to mesto, vi morate da objasnite. Morate popraviti ovu klimu. Ja rekao, jao gospođa, pa i meni kaplje ta klima. Da. Hoću ja kažem da je neverovatno je, ja shvatam potrebu naših ljudi i to je dobro što naši ljudi mogu da na taj neposredan način komuniciraju, makar sa mnom, stvarno mogu da komuniciraju sa mnom, sve dok me ne vređaju. To vređenje ne mogu, ali da podnesem, ali ne mogu da utičem na sve. Ja ne mogu da utičem na tu klimu u autobusu, niti na Pančevac, niti zašto beo voz ne staje u Pančevu, već staje u Ovči. Mislim, te neke stvari, ne razumem se u železnicu. Jasno. Ali ono na što može da utičeš, to jeste romska zajednica, to i ne samo romska, uopšte žena u Skupštini je pre neku godinu bila nezamisliva pojava. Žena Romkinja tek. A žena Romkinja tek, da. I sad, čak i da ne uradiš ništa konkretno u smislu primene zakona, podzakonskih akata i slično, ti si nekakav role model, ti si neki primer i ti dobijaš neku reakciju od zajednice. Kako je zajednica reagovala? Jel njima bilo to kao, eto, vidi, ušla, profitira, ili njima u stvari znači to što oni imaju nekog, da kažem, nekog svog u Skupštini konačno? Njima znači to što oni imaju nekog svog u Skupštini konačno. Ja stvarno moram se zahvalim premijerki što me pozvala da budem deo ovog skupštinskog saziva, jer kad dobijem poruku svaki put kada se ti pojaviš i govoriš, svako od nas dobije, jedna vrata mu se otvore. Hvala Kilino što si napisao to. To jeste istina. Znači, zaista se vrata otvore. Ljudi nas gledaju drugačije. Da, trebalo bi zapravo samo svojim delovanjem da dajemo primer. I to je ono kad mene recimo pitaju kako ti sad prenosiš te vrednosti na decu svoju. I onda ja kažem, pa ja prosto samo radim to što radim, znaš. Ne posadim ih ovako, ja ne kažem, deco, ovo su vrednosti. Pišite sad i onda ih ispitujem. Prosto si takva. Radiš sve što radiš. Pa radim sve što radim. Ja ne mogu, ja kad kažem, ja jesam s ove strane, ali ja imam prijatelji koji su sa druge strane. Da. Znači, to su ljudi koje ja znam iz sveta umetnosti, iz sveta muzike.
I sad šta ja treba njima da kažem? Ja ne mogu samo da se družim. Ne, mi se izgrlimo, izljubimo, sednemo, popijemo kafu zajedno, svi. Hoću da kažem, život, mi se ne delimo po bojama. Delimo se po delima i po osobinama. Da li smo dobri ljudi ili nismo dobri ljudi. To je jedina stvar po kojoj čovjek treba da se deli. Da li je dobar čovjek ili nije dobar čovjek. Sve ostalo je van pameti. I da se uspostavi taj dijalog, da možemo da razgovaramo normalno, da možemo zajedno kroz razgovor da dođemo do određenih rješenja i da na osnovu tih rješenja učinimo da ovaj svijet bude bolje mesto. Ja sam toliko jedna, svi kažu da ja živim u snovima, ali ja sam možda zbog svih tih snova i uradila sve ovo. Jer ja verujem u dobrotu i uprko svemu ja zaista verujem u dobrotu i verujem u ljubav. Znači ja verujem u ljubav i nema šanse niko na ovome svetu da mi to uskrati. Ne želim da dozvolim da mi neko uskrati ljubav. Znaš, meni znači što si došla u ovaj podcast zato što internet je baš uradio veliku stvar u demokratizaciji svega i nadam se da neke devojčice, nebitno je da li su Romkinje ili ne, a posebno i ako jesu, pa samim tim je potreban možda veći podstrek, da pomisle da one mogu isto nešto da urade. Znaš, da nekakva mama s nekim ćerkama koja je u nasilnoj porodici kaže vidi ova njena mama je imala petlju da ode iz te porodice i pogledaj gde je ćerka danas. To je meni važno zato mi je važno da govorimo o tome. Milice, sad ću da ispričam jedan čist primer kako umetnost može da pomogne. Pre par godina Romag je radio jednu radionicu vezana je za etnomuzikologiju i za različite zajednice koje žive na tlu Beograda. Ja sam uvek dovodila decu iz nasilja. I uvek dovedem decu iz nasilja. I bila je jedna devojčica, ko lutka lepa, lutka. I hteli su da udaju. I ona je završavala srednju, za pekare, srednju pekarsku i upisala je četvrti stepen. I kaže mi, ja neću da se udam. Ja hoću da završim školu i da upiše višu pedagošku u Vršcu, više vaspitačku u Vršcu. I ja rekao, dobro. I ja pozovem cijelu porodicu njenu, mislim da je bila Travijata u Narodnom pozorištu u Beogradu, tad je Dejan Savić bio upravnik. I kažem, Dejane, molim vas, obezbedite mi 7 karata. To kad dođe cijela porodica, to mora cijela porodica da dođe. Besplatnih i lepa mesta da budu taj prvi neki red, da oni budu onako vidljivi, da im se ukaže pažnja. I dovela sam ih. Posle toga smo imali, pošto tamo ima, izvinite, baš mi je danas malo onako teže. Pi vode. Samo sekund. Ima, znaš kako prodaju vodu i to piće neko? Da, u pozorištu za pauze. Ja im kupim nešto. Onda smo stajali, popričali, devojčica je završila višu vaspitačku. Hoću ja kažem, nije se udala. Ali to je jedan rad. I ona sad radi, ima svoj posao i ima svoj porodicu, ali ona ima sad 30 godina. Hoću da kažem šta bi bilo da se ona udala sa 16-17. I gde bi bila njena, gde bi bio njen kraj? Isto u nekoj, ne znam ni ja, nekoj mahali, sa milion dece, bez posla, bez socijalne zaštite, bez igdičega. Ovako ona ima svoje parče hleba i svoju platu. To je bitno, svoja plata. Apsolutno, da. Ali to je način na koji umetnost može da pomogne da se određene barijere spuste. A dobro, umetnost, ali i čovek kao što si ti ko će da pozove porodicu i da priča s njima. Iz nasilja. Da ih edukuje bukvalno i da im ukaže da to nije opcija, jer oni su možda generacijama unazad se svi oni udavali, ženili u tinejdžerskim godinama i oni ne znaju za drugi način. Meni su rekli, pa kako ćeš, oni ne znaju šta je opera, pa to je Travijata, pa traje 3 sata. Oni su svi plakali na kraju. Znači, vole ljudi, pružiti im šansu da vide nešto drugo. Da izađu iz tog kruga. Kad se taj krug razbije,
sve može da se reši. I kada se manem ovih Roma muškaraca koji govore to i to, to ne može. Kod mene to stvarno ne može. To je zanimljivo, znaš, kad gledaš, kad analiziramo recimo filmsku umetnost, kod nas u filmovima su Romi prikazani skoro uvek kao muški likovi, znači muškarci su Romi i oni su neki muzičari u najboljem slučaju, a uglavnom su neki ljudi kojih se treba nešto kloniti. Jako retko prikazujemo žene Romkinje u filmovima, a ja ne znam ni jedan primer, evo da prikaz neki pozitivni primer, da postoji Romkinje, da ona nešto je tu normalna, uspešna, prosto mislim ne postoji kod nas u kinematografiji. I to sve doprinosi upravo ovim stereotipima. Ja kada sam radila, evo moram kažem, stvarno moram se zahvalim Milici što je radila film Kelte. Sam ja igrala u tom filmu Kelti. I Milica me pitala, Nale, hoćeš da... Prvo sam došla na casting, pa im se svidalo kako... I ja sam rekla, mogu da, izvinite, da glumim, ali ne, nikad nisam kakvim tim iskrivljenim akcentima i to. Kažu, da mam posla. I ja, super je bilo. I posle toga me Oleg Novković zvao da glumim u Močvari. Ali jedna kratka scena sa Goranom Bogdanom, Marica. On mene ispituje vezano za neku smrt. Hoću da kažem da je moguće da se promeni način percepcije vezano za način na koji se gleda vezano za Rome i Romkinje. Ali isto tako je potrebno da se otvore vrata fakulteta dramskih umetnosti, da prime Rome i Romkinje i da mi jednog dana vidimo Ofeliju koji će glumiti Romkinja, što da Ofeliju ne glumi Romkinja, ili da Juliju glumi Romkinja, ili da Lady Macbeth glumi Romkinja. Zašto da to ne, da ne vidimo tako nešto u Srbiji? Kada je to u svetu i tekako primenjeno. Mada je to od skora, evo u ovom filmu Krcko Oraščić i 4 kraljevstva, prvi put da vidimo da je prima balerina crnkinja. To je meni pandan, znaš, mi kad govorimo kako smo s početka priče, kako smo mnogo tolerantni, to je zato što mi Afroamerikanci u stvari nemamo u okruženju. Pitanje je kakvi bismo bili kada bismo ih viđali svaki dan. Ali sa Romima je specifično jer, kažem, uvreženo nam je u mišljenje. Pa koliko puta, ja se sećam još sam negde na fakultetu učila iz psihologije kako se uslovljavaju, kako se uče te predrasude, gde kada mama, na primjer, se plaši bubašvabe i dete će nesvesno razvija taj strah. A ako dete sluša pojedi ovo i budi dobar, inače ukrašćete cigani, to ostane negde. Ono u tom trenutku ni ne zna šta znači reč cigani, ali zna da je loše jer doći će me ukradu. I razvija tu jednu podsvesnu predrasudu koju kasnije ispoljava u životu. Pa to se i danas može čuti u parkovima. Ako ne budeš dobar, doći će ciganka i ukrašćete. Ta rečenica nije nikada prestala da bude, da kažem, aktivna. Ali mi moramo da krenemo da menjamo. Da, pa evo ti... Ne kradu cigani, kradu loši ljudi. Apsolutno. Ti ozbiljno menjaš i hvala ti na tome. Ono što bih voljela da ne preskočim u ovom razgovoru, a to je, ja sam tebe upoznala kroz saradnju u mjuziklu, koji je bio mjuzikl za odrasle i moj jedan od dražih hobija. I ti si u stvari bila tada u ulozi moje profesorke pevanja. Ja sam stvarno svašta naučila od tebe vezano za pevanje i nastup, ali hoću da kažeš nešto ovako javno što je meni bilo zapravo interesantno, jer kao dete su me terali da sviram violinu sa objašnjenjem ona ima apsolutni sluh, to ne treba se protraći na neki klavir ili šta sam ja već htjela kao dete. Ti si izgovorila svako ima sluh. I to je meni potpuno promenilo percepciju muzike, sviranja, svega. Svako ima sluh. Samo je pitanje da li svako hoće da ga čuje i pre svega da li hoće da sluša sebe. Jer mi kad slušamo sebe i kad shvatimo koliko smo mi nadareni unutar sebe, onda cijelo naše telo, cijela naša, da kažem, cijelo naše biće počinje da raste. Ono trenutka kada nas krenu da
da nam govore da mi nismo dovoljno vredni ili nešto, mi krenemo da venemo. To vam je kao biljka. Ako sipate vodu, ona će da raste. Ako joj ne date vodu, ona neće rasti. Ali isto tako, svako od nas ima sluh. Svako od nas ima sluh. I svako može da čuje ono što mu mi govorimo. Ali pitanje je da li hoće. I šta je onda tvoj posao kao muzičkog pedagoga? Lakše je, pretpostavljam, kad neko uzme instrument, pa sad ako zna, posebno ti instrumenti koji se ne sviraju na sluh, tipa violina, nego gitara koja ima pragove. Ako staviš prste gde treba, izvući ćeš taj zvuk koji treba. Kako ti taj sluh privedeš svrsi u pevanju? Prvo kako smo onda učili? Prvo Da sad ja tebe ispitam. Pa, znači ovako, prvo stanemo, je tako bilo? Udahnemo, smirimo cijelo naše telo i unutar sebe čujemo svu lepotu koju određena, da kažem, muzika nosi. I kad čovjek čuje svu tu lepotu koju ta muzika nosi, telo nema šanse da je ne reprodukuje. Zato što smo mi ti koji reprodukujemo sve ono što je lepo iz nas. I zato svako ima sluh. Ovo si baš nekako fantastično rekla, ali hoću da kažem sad da ne bih zaboravila, jer mi je važno da i ovo javno kažemo. Postoji jedna komparativna prednost romske zajednice koju niko ne vidi i svi prenebregavaju, a to je činjenica da su Romi od rođenja maltene, odnosno od trenutka kad progovore, bilingvalni. Biti bilingvalan znači savršeno dobro govoriti dva jezika. I to obično i tu retku sreću imaju, na primjer, deca iz mešovitih brakova, gde je jedan od roditelja stranac, ili su roditelji migranti pa sad dođu iz Srbije u, ne znam, Kanadu, pa tamo dete u školi uči francuski ili engleski, a u kući i dalje govori naš jezik. U romskim zajednicama deca odnosno paralelno uče jezik romski i onaj zajednice u kojoj žive. I mnoga istraživanja, jako mnogo istraživanja pokazuju da bilingvalna deca imaju veću kognitivnu sposobnost za razne stvari, da su kognitivno fleksibilniji, da su brži u razmišljanju. Kako je moguće da mi kao društvo, da sva zapravo društvo, jer Romi žive po celom svetu, ne prepoznaju tu veštinu, tu sposobnost? Pa neće to da vide. Da, to je dosta dobar odgovor. Pa neće da vide jednostavno. Pa evo, ako mi pogledamo, Romi su jedina nacionalna, ja kažem, etnička nacionalna manjina na čitavom svetu koja 1000 godina naseljava ceo svet, znači ne jednu teritoriju, nego ceo svet bez svoje zemlje, a zadržali su svoj jezik, jel tako, i neke svoje običaje. I pritom su uticali, ja kad pogledam te migracije Roma, uticali su i na druge narode i na druge narodnosti. Gde god da su oni dolazili, oni su menjali na bolje. Imamo Franca Lista koji je komponovao mađarske igre. Imamo koji je živao sa Romima. Franc Liszt je živao sa Romima. Znači imamo Franca Lista, Giuseppe Verdija, Brahmsa, Schuberta, Schumana, Haydna, Ravela, Zarzuele, ceo španski opus je vezan za Rome. U Srbiji isto tako, Makedoniji. Hoću da kažem da smo mi svojim životom, načinom života i načinom gledanja na svet promenili ceo ovaj svet. Ali to i dalje niko ne želi da vidi. Nemaju sluha. Da, nemaju sluha, tako je. Bez obzira što svi mi imamo sluha, oni nemaju. Znači, neko jednostavno neće da vidi lepotu koju jedna zajednica može da pruži kompletno celom svetu. I zato mi jesmo nekako, da kažem, slavljeni u svim delima umetnosti, ali isto tako ponižavani u društvu. Znači, to je neverovatna, ja ne znam kako to da kažem, neverovatan spoj pozitivnog i negativnog u jednom. To je kona čaša, Njegoševa čaša žuči. Znači, šta je život? Med i žuč. Znači, to su ti Romi na ovom svetu. Da. Kako to objašnjavaš da Romi koji imaju izuzetno težak život, gotovo gde god da žive,
imaju i izuzetno tužne pesme, ali imaju i fantastično vesele pesme, koje se po pravilu ti odeš u kafanu i sad, ne znam, od 10 najčešćih pesama, bar pola su neke tradicionalne ciganske pesme. I baš su vesele. Uprkos tom baš teškom životu. Pa zato što mi ne želimo da gledamo na život na takav način. Pa kada bi gledali na život na takav način, pa nas ne bi bilo. Znači, moramo da tražimo u svakoj nesreći ili u svemu onome što nije dobro, ti moraš da tražiš trunku dobra i da iz te trunke dobra gradiš nešto što je dobro. Znači, poenta je u tome. Esmeralda, kad pogledamo zvonara Bogorodičine crkve, tako, ona je prihvatila sa svim, kako ja kažem, zvonara je prihvatila bez obzira na njegovu spoljašnjost. Ona je njega prihvatila i njegovu dušu prihvatila, ali tako? Ali ona je stradala. Isto tako. To nije zvonar Disneyev, nego je pravi zvonar. Da, roman. Roman. Ona je stradala u tom romanu. Jer ona nije gledala čoveka na osnovu njegove fizičke predispozicije, gledala je njegovu dušu. Dok je kardinal, zna se ko su bili tada kardinali, on je u stvari imao crno srce. Eto, to je poenta Roma. Znači, ja gledam čoveka u dušu, ne gledam ga uopšte ni ko je ni šta je. Mene to toliko malo interesuje. Da li on car ili je prosjak? Ako ima dobru dušu, on je dobar čovek. Da, i hoću samo da ti kažem, uopšte me zanima da li će mi verovati, jer ovo stvarno zvuči nevjerovatno, da se meni desilo, a to je posledica edukacije, druženja sa raznim ljudima različitih nacionalnosti, vera, iz različitih zemalja, da mene ljudi pitaju za nekog, je li ona Romkinja? Za nekog, nebitno koga. Ili je li on Rom? A da ja kažem, valjda. Pa kako nisi videla? Pa si slepa. Pa šta me briga? Prosto ne gledam to. Ja zaista, to je ono što se engleskom zove color blind i zaista je moguće ne gledati nekoga kroz to što je on s polja. I ne u smislu koje boje, nego da li je debeo, mršav, nizak, visok, nego zaista pogledati nekome dušu. Pa to, bitno je samo pogledati dušu i pogledati to šta ko nosi sa sobom. Ja mislim da, Milice, sam ja previše pozitivna, ja ne znam. Meni kažu da živim među oblacima, ali ja ne želim da se spustim sa tih oblaka. Jer ja ako se budem spustila sa tih oblaka, ja neću uraditi ništa dobro onda. Jer ja mislim da sam dobro uradila. Koliko dece sam ja, da kažem, dok sam radila kao nastavnik solo pevanja, gurala i da završe od srednje škole i da upišu fakultete. To su sve siromašna deca iz okoline Uba. I pomagala im. To su danas ljudi koji su svoji, čvrsti na svojim nogama, rade uspešni. Ja sam sa svima njima u kontaktu. Zato što ja neću se spustiti sa tih mojih oblaka. Hoću da gledam ljude u dušu. A dobro, oblaci su te baš doveli, pomenula sam, do nekih baš velikih pozornica i ja verujem da tamo nisu gledali koje si boje. To tamo nema veze sa tim. To u svetu svi živi pevaju. Od Kineza do Afroamerikanaca. Stano ne gleda se to. Tamo jedino se gleda kvalitet i šta nosiš. Da li si harizmatičan na sceni, da li ti se navoli, da li ti imaš tu neku crtu koja će privući ljude. Da poveruju u to što ti njima daješ. E sad, svaki put kad sam na sceni, ja sam to što je ta osoba. Što je ta uloga? To što je ta uloga. Znači, ja ne mogu, ja odmah postajem ta uloga, znači. I to je neverovatno. I najviše volim ove uloge, evo sad sam imala Paminu, jao što je to bilo lepo, imala sam Debi kao Pamina u Srpskom narodnom pozorištu, Čarobna frula za decu. Bilo je puno dece. I onda su deca sa mnom ovako, ja pevam i sad deca dođe oko meni i onda i oni isto to igraju, znači, igram i ja sa njima, znači, vrtim ih u krug, onako, kao balerine, pa se ali meni je to toliko lepo, taj osjećaj, ta interakcija sa publikom, pogotovo sa decom. Deca vole klasičnu muziku. Dajmo im šansu da ju upoznaju onako kako treba, eto.
Da, hvala ti. Pre nego što završimo ovaj podcast i ovaj razgovor, spremila sam ti poklon koji nije uopšte za tebe. Pa ti znaš da ja pravim anđele, a ja znam da ti ne jedeš gluten. Tako da ovi anđeli su za Mariju, tvoju ćerku, pošto znam da ona može da ih jede. I to je u stvari i poslednje pitanje vezano upravo za nju. Dakle, kako ti kao mama koja je svašta prošla i pozitivno i dalje gleda, a realno nije sve oko nas pozitivno, kako ti njoj napraviš taj neki balans? Kako je vaspitavaš prosto? Glupo je pitanje, kao sad ti ima nama ukratko neki recept, ali i ona odlazi u svet koji je zapravo surov i koji nije generalno pozitivan. Kako ti osnažuješ svoju ćerku? Pa da bude svoja i da veruje. Ja sam njoj rekla, Mimi, pogotovo sad za ocene, evo idu ocene i onda se roditelji stresiraju ako dete dobije malo lošiju ocenu ili bolju. Ona je odličan đak, stvarno odličan đak. Fantastično što se tiče umetnosti, ja mislim da je to crta, radi od keramike i ide na te IT programiranje i sve to. Međutim, gledajući ove 2-3 godine korone i ovih online-ova, deca su nama stvarno bila jako pod stresom. I onda sam ja shvatila jednu stvar. To ona ako dobije trojku, šta me briga, dobila je trojku. Ja znam da je učila, taj dan joj možda nije bio dan kao što ni svima nama nije bio taj dan. Jer i mi smo imali svi trojke, da se ne lažemo. Znači, ali ja znam da će ona da se potrudi da to posle bude 5. Sad, ja joj nikad nisam pročitavala tu trojku. Rekla sam, trojka, super, Mimi, blago nama, dobro je. Znači, ajde da dobije loši ocenu od te trojke. Ja bih rekla, super, Mimi, blago nama, dobro je. Zato što znam da će ona sesti i uraditi za sledeći put i popraviti tu ocenu. I ja nisam od onih mama što idu kod nastavnika i traže da im deca imaju sve 5. To nikada neću raditi, jer to nije radila ni moja majka. Ona nas je naučila da je svaka ocena za đaka i da se mi moramo sami potruditi da budemo dobri đaci i da verujemo u to što radimo i da zavolimo taj predmet. Tako da bitno je samo da se ona osnaži, da bude svesna da i kad nije nešto baš najbolje, da ona zna da nešto nije najbolje, ali da će se potruditi sledeći put da uradi to da bude dobro. Nataša, hvala ti. Hvala ti što menjaš svet, hvala ti što si takav primer i hvala ti što si bila u podcastu. Hvala Milici, hvala za anđele, oni će se obradovati, jao.